apsolutno nebitna. Oni su samo rekli da je struja nedostajala više od dve nedelje pre ubistva Olivera Ivanovića i da nije samo njegova kancelarija SDP, ako se tako zove, kancelarija Olivera Ivanovića, bila, da nije samo u toj kancelariji nedostajala struja i da je to struja nedostajala zbog kvara u celoj ulici. Mislim da je tužilaštvo htjelo da kaže da struje je bilo u datum kad je Oliver Ivanović ubijen, ali da je neko isključio kamere. Taj neko, mi ne znamo ko je bio, na osnovu tužilaštva isključene su kamere od unutrašnjosti kancelarije Olivera Ivanovića i najmanje jedan od osumnjičeri je u toku u ovom suđenju baš zbog toga.